želite jednostavnu, finu, brzu štrudu sa jabukama, napravite ovaj recept. Ne morate mesiti testo jer se pravi od gotovih kora. Ima divan, nežan ukus koji odiše mirisom vanile. Ovo su sastojci koji će nam biti potrebni. Imam 5 jaja, odvojila sam belanca od žumanaca. 5 belanaca stavljam u ovu činiju i penasto ću ih umutiti sa 100 g kristal šećera. Tu ću dodati i 2 kesice vanil šećera. Kada umutim belanca, dodavaću i jedno po jedno od 5 žumanaca. Evo, to se sada sve fino umutilo, dodaću ostale sastojke. Dodaću 100 g pšeničnog griza i jednu kesicu praška za pecivo. Izmešaću jednostavno kašikom, dodaću ovako jednu čašu jogurta i jednu čašu ulja, otprilike oko 180 do 200 ml, slobodno nećete pogrešiti. Imam kore, u jednu štrudlu ide 3 lista. Svaki list ću premazati nadevom, ovim premazom. Ja sam u pakovanju imala 15 listova, tako da ću imati 5 štrudli. Veoma se jednostavno pravi i brzo, tako da već sam uključila rernu da se greje na 200 stepeni. Evo, kao što vidite, i treći list sam stavila. Malo ću premazati ovaj treći list sa premazom, neću mnogo, zato što ću staviti sada rendane jabuke. Ja sam jabuke izvadila iz zamrzivača, ja sam ih to pripremila jesenas i rendala sam ih na listiće. Evo, one su se odmrzle i ovu količinu jabuka ja ću podeliti za 5 štrudli. Naravno, možete i sveže jabuke da rendate, otprilike oko 1,5 kg će vam sigurno trebati za 5 štrudlica. Malo sam posula grizom i jednom kašikom šećera, znači to možete i ne morate, ja jesam. Evo, jednostavno ću ovako uviti štrudlu, ređat ću u pleh koji sam obložila pek papirom. Na isti način još ostale 4 štrudle ću ovako uviti. Evo, vidite, dobila sam 5 štrudli. Prvo ću premazati štrudle uljem, pa ću ih onda premazati vodom i stavit ću da se peče na 200 stepeni dok ne porumeni. To će sigurno biti 35 do 40 minuta. Evo, ovako izgleda. To ću samo ovako ukriti. Malo ću da stavim ovu jednu kesu, malo da se upari, da omekša. Evo, sada sam ih izvadila iz pleha. Fantastične su, jako su mekane. To ćete sada videti dok budem sekla. Izuzetno su mekane, nisu uopšte mnogo slatke, prijetnog su ukusa zaista. Mi smo oduševljeni. Ovo volim da pravim obično za vikend i onda se sladimo. Presek je isto božanstven, kada se ohladi, divno se seče, zadržava mekoću 2 dana, fenomenalno, jednostavno fenomenalno. Obično pre služenja je pospem malo šećerom u prahu, tako mi volimo, vi možete i ne morate, evo, za uživanje jednostavno. Sada ću da ih degustiram, što i vama želim, da isprobate i uživate. E, tako ja volim.
Ako vam se video i recept dopao, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!